Prošlo je 7 dana od smrti Džeja Ramadanovskoga. Jedan od njegovih najboljih prijatelja bio je i pevač Aca Lukas. Kako javljaju mediji, Lukas je sada nakon Džejeve smrti odlučio da pomaže porodici Ramadanovskog. Od kada je Džej operisao srce 2017. godine, Lukas mu je pomogao i finansijski, ali i na sve druge načine. Ramadanovski zbog bolesti nije mogao da nastupa, pa samim tim nije imao ni prihoda. Ali Aca sa još par svojih kolega uspevao da mu obezbedi neophodne stvari za život. Priča izvori dodaje. Kako ga je smrt velikog prijatelja duboko pogodila, rešio je po istom principu nastavi da pomaže Džejevoj mlađoj ćerki Mariji i bivšoj ženi Nadi, ali da bude tu za stariju ćerku Anu, kao i za Andrijanu, nevenčanu partnerku Džeja Ramadanovskog. Lukas je kontaktirao sa najbližim Džejevim kolegama i svi su bili odlučni u nameri da pomognu porodici Ramadanovski. Za početak će svako dati dobrovoljni prilog, koliko je u mogućnosti, a za kasnije su u planu i humanitarni koncerti u Džejevu čast, a za pomoć porodici. Opšte je poznato da je Džej bio veliki humanista i da je tokom života pomagao onima koji nisu imali. Sve je oduševila i priča da je kupovao peciva u ranim jutarnjim satima i ostavljao ih pored kontejnera kako bi tu hranu pojeli oni koji to sebi nisu u prilici da obezbede. Svi koji su poznavali Džeja znaju i da je on bio lake ruke, da je uvek pomagao svima kojima je pomoć bila neophodna. Svima je poznata priča kako je kupovao hranu siromašnima, ali da je delio novac šakom i kapom. Zbog takvog njegovog velikog srca nije ni čudo što je Lukas rešen da na neki način uzvrati na njegovu velikodušnost i pomogne Džejevoj porodici, dodaje izvor.